mislim da neću nikad da napravim. Šta je? Pa zašto mene zanima, volim samački život. A deca? Okej, mi je nebitno to, ne da pričam o tom. Šta? Pa znam to, ja napustim razlog. Ne možda imaš da... Nemam. Miki, ti nisi normalan. Pa, ti lažeš, bre, ti si Florian klasičan. Dobra i važi. Ko te ne zna, skupo bi te platio. Pa dobro, Žeža, već sam pokušavao, živjeli smo zajedno po 2 godine, pa nisam uspio. Ova jedna se porodila. Posle mene. Tako da, nebitno, ne razmišljam o tome, ne planiram porodicu. Eto. Još. Još. Pa što važeš, bre, koliko praviš budala? Pa ne planiram, Miljana, ne mogu, volim kad sam sam, neću u obaveze, neću... Pa dosta si bio sam, koliko godina imaš? Pa nisam ja nikad sam, uvijek ja imam nekoga, ali ne mogu svak dan sa nekim da budem. Dovoljno se vidimo i pametno, petak, subota, nedelja. I pametno potroši pare sad ove. To je najmanje bitno, znaš da će pare potrošiti. Nemo na gluposti. Pare ko pare, dođu i odu, jebeš. Ali nemo na gluposti, Miki. Ma nema veze, ne razmišljam uopšte o tome. Jel se mučiš ovde? Mučiš. Pa jako. Pa, nemoj ceni to što tvoj... Pa nije stvari, ovde se mučim se proti samog sebe, ja se borim da nešto, znaš. Pa reče mi ćeš da praviš, što menjaš plan? Pa ne, hoću da sredim, ali ne treba meni toliko, meni dosta je... 10.000. Hoću sest da pomogne, me pomogla ona meni, sad ću ja njela da sam malo, imam tog sestrića. Kupit ću mu neki auto i tako, ako položi. I tako, oni hoće nešto da pravi, malo ću pogurati. Ja ću da dođeš ovdje.